U davna, nadavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, jo, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Poštrumpiti mene. Pazi, kefalo, stižem. Hej! E baš ti hvala. Sjetit ću se tebe kada sljedeći put budem htio da se ljuljam. Gruberu, hoćeš ti mene da štrumpneš? Naravno, Grisko. O Bože, jesi li dobro, Grisko? On jeste, ali naša ljuljaška nije. Mora da je Konopac bio star. Preći biti da si ti težak. Evo i mene, Štrumpovi. Užasno. Sad ne mogu da se vidim. Užasno, nema više vode. Kako sad da se kupamo u blatu? Ja volim blato. Tako je gnjesavo. Zdravo, mušice. Hoćeš da se kupamo u blatu? Grisko, ugrožavaš nas svojom težinom. Ali to je bilo slučajno, nisam... Moraš na dijetu, Grisko. Tako je. Velike štrufe. Grisko, šta je bilo? Drugi štrufovi kažu da sam pretežak. Ajde, Grisko, sedi i štrumpni mi sve. Vidiš, velike štrufe, jeste pretežak. Pokvario nam je ljuljašku. I unište nam je bazen. Izvinite, štrumpovi. Grisko i ja moramo da štrumpnemo jedan razgovor. Bolje da ga staviš na dijetu, velike štrumfe. Vaga ne laže, Grisko. Težak si. Ali od viška glava ne boli. Ne može, Grisko. Pretjerivanje nije zdravo. Ali... Nema ali. Od sutra ideš na dijetu i počinješ da vežbaš. Zaplenit ću ti sve torte, kolačiće, pite od Štrumberika i princes Krofne. Dobro, veliki Štrumfe. Nema šanse da se odreknem slatkiša. Grisko! Dijeta. Kome treba dijeta? Vreme je da ustaneš i štrumfuješ. Hajde, Grisko, ništa nije bolje od ranog ustajanja i zdravog doručka. Rekao sam zdravog doručka. Hej, o čemu se ovde štrumfuje? Veliki štrumf me je zadužio da se brinem o tvojoj ishrani. I ove stvari su zabranjene. Eto, o tome se štrumfuje. A sada, Grisko, izvoli doručak. Baš je slatko izbjegavati ovu dijetu. Uradio sam jedan. Jel mogu da se odmorim, Gruberu? Jedan! Pa skoro jedan. Samo ti štrumfaj, Grisko. Veliki štrumf je rekao da nadgledam tvoje vežbanje i ja ću ti doterati liniju. Makar me to koštalo štrumfa. Šta je za večeru, Juškalo? Sok od spanaća, zelena salata, pšenične klice i ovas. Ukusno, zar ne? Nije loše. A šta je za desert? Sok od spanaća, zelena salata, pšenične klice i ovas. A sad desert.
O, ne! Moje torte su nestale! I kolači! I pite! Šta ću da radim? Nema šanse da ostanem bez deserta. Nikad ne ostavljaj za sutra ono što možeš da pojedeš noćas. Sakupili ste puno plodova, moji mali štrumfovi. Ostava je praznija no što sam mislio. Dobro jutro, veliki štrumfe. Dobro jutro, Gricko. Kako napreduje dijeta? Odlično, veliki štrumfe. Baš fino. Načuli svoje male dlakave uši i širom otvori oči, Azraele. Štrumpf berike. Lakše je sakupljati plodove kad si u dobroj formi, jel da, Gricko? Da, lako. Melike Štrumpf kaže da je važno imati zdrav duh u štrumpfnom telu, zato što... Slušaj, Azraele, to mora da su štrumpfovi. Ej, sklanjaj se, Gricko, imaš 100 kila. Pre će biti 200 kila. Nisi uopšte smršao, jel tako? Pa, nisam. Varao sam. O, Gricko. E, sad si nagrabusio, Gricko. Kada veliki štrumpf čuje za ovo, bit će besan kao štrumpfi. Vi, prokletinje male, sad mi nećete umaći. Štrumpfuj, komolite! Gricko, požuri! Pokušavam! Pokušavam! Ba, bolje jedan nego nijedan. Jel' tako, Azraele? I Gricko je bio spor i zato ga je zli Gargamel uhvatio. Tako sam se trudio da ga dovedem u formu. A ja sam mislio da dijeta uspeva. Bojim se da nas je Gricko sve prevario. Veliki štrumfe, šta ćemo da radimo? Da spasemo Gricka. Ali prvo moram da uzmem nešto iz moje laboratorije. Eo, to prokleto deblo. Mogao sam da imam gozbu umjesto jednog jadnog zalogajčića. Mogao bih od ovog proždrljivog štrumpfa da dobijem obilan obrok ako ga ugojim slatkišima. Izvolite. He, svaki osuđenik ima pravo na posljednji obrok. Nadam se da ću stići da pojedem sve ove poslastice pre nego što me veliki štrumpf izbavi. Ali je ovo štrumpno. Vidi, vidi, ti si jedan težak štrumpf. Sada je na mene red da jedem. Veliki štrumpe. Ovde je jezivo tiho. Da, i su više tiho. Bože, ne mislite valjda da je Gricko? Nema nikog unutra. Njuškalo. Osećam nešto. Šargrepu, belu repu, papriku. Miriše na paprikaš. Onuda! Paprikaš, kuku meni, siroti Gricko. Brzo, ne smemo ni štrumpfa časiti. Prati svoj nos. Skoro da je gotovo, Azraele. A sada glavni obrok. U pomoć, u pomoć! Veliki štrumpe! Tišina ti, plava mala budalo! Niko te sada ne može spasti! Štrumpnuli smo na vreme! Gricko je zaista sebi zapržio čorbu. A sada, privremeno ćemo promeniti Gargamelov ukus. Kako volim kune štrumpove! Šargarepa! Kako volim šargarepu! I krompir, i belu repu! Gladniji su no ikad, ali žude samo za povrćem. Poštrumfujmo onda! Beži, nesrećo jedna, to su moji krompiri!
Ako mi je drago što vas vidim, štrumfovi. Daj mi to, pokvarena mačketino. To nam je poslednja šargarepa. Brzo, moji mali štrumfovi. Čini će kratko trajati. Pusti to, Azrele, ili ću napraviti otirač od tebe. Zašto jedem povrće? Da, kraće nego što sam mislio. Hoću onog finog bucmastog štrumpfa. Gde je on? On je nestao! Moramo ga naći, Azrele. Umirem od gladi. Vidi, Azrele, koliko štrumpfova? Gargamel! Gargamel! Štrumpfujte brže! Taj zli Gargamel će vas uhvatiti. Veliki štrumfe, imam ideju. Šta? Odvežite me. A gde su nestali? Aha! Sad su naši! Sad mi nećeš umaći, pokvareni štrumfe! Ne bi mogao da me uhvatiš ni u snu, Gargamele, glupi matori čarobnjače! O, ne bih kažeš! Gledaj ovo! O, ne! Ti, prokleta prljava mačketino! Ima da te... Jednog dana, Azrele, jednog dana ću nadmudriti te štrumpfove! Sakupljanje plodova je odlično prošlo, moji mali štrumpovi. Korpe nikad nisu bile tako teške. A ja se nikad nisam osjećao ovako lagano i dobro. Misliš da ti ne nedostaju sve one štrumpne torte, kolači, pite i krofne? Ne bih baš tako rekao, ali ne nedostaje mi da budem težak. Poklon za tebe, Gricko! Kakav poklon, torta od štrumpberika. Hvala, ali ne hvala. Štrumpno sam se pameti. Vidi ti to, kolika štrumpberika. I gde je? Bez štrumfanja. A, ne vidim je. I gde je? Šta radiš, mazalo? Šta misliš da radim? Stvaram jedno rimigdilo. Rimigdilo? Sad sam pogrešio zbog tebe, trapo. Izvini. Štromu bojak?